sam Marinko Visanković, akademska slikarka, moja današnja gošća. Već sam i rekao, ona je inače koordinatorka likovne radionice pri Narodnom univerzitetu u Vranju. Vesna, zdravo i dobrodošla. Bolje vas našli. Kako si? Pa ajde da kažemo dobro. E, malo pre sam ti pitao što imamo mnogo tema o kojima ćemo pričati. Kako je vreme napolju, pa ti si mi rekla 19 stepeni, ja ti pokazujem ako prstom na papiru, 19 je. Da, ali peče kao da je 30. Da li zbog ove vlage u vazduhu, kiša, sunce, ali teško. Manifestacije u doba korone, dešavanja, šta ti nedostaje? Pa sve mi nedostaje. Nedostaje mi što ne mogu normalno da radim, nedostaje mi deca u likovnoj radionici, ta živost, izložbene aktivnosti, kolonija koja nije održana ove godine, mislim sve mi nedostaje. I ne samo meni, pretpostavljam da svima nama, jer svi smo nekako, ne mogu da kažem stali i zaustavili se, ali u neku ruku smo osujećeni da radimo normalno i onako kako smo navikli. Radimo od kuće, sad deca su polagala prijemni ispiti su u toku, ja sam u stalnom kontaktu sa njima, čak i odlazim kod nekih kod kuće, jer ne mogu drugačije da im objasnim nešto preko interneta, vi ne možete. Morate u direktnom kontaktu, pa upriličimo u dvorištu i ovo, pa sim ja, evo sad jedna devojka se sprema za vajarstvo, naravno da to ja moram da pokrijem. I kažem, sve mi nedostaje, vidim da su i deca tužna i oni svi stalno pišu, mi imamo grupu Hub, likovna radionica, stalno pišu, jedva čekamo da krene, ali eto to nikako. To je iz tvog delokruga, ok, to je iz mog delokruga. Dobro si objasnila. A ono što me također interesuje, kada su u pitanju i druženja, koncerti, manifestacije uopšte koje smo imali u Vranju, pa tako, sve je stalo. Ili uopšte u Srbiji, pa i ne znam, i van da. Srbije. Pa sve je stalo. Da li ti to nedostaje? Pa nedostaje mi i što ne mogu da putujem, nedostaje to. Mi, eto, čak i Beograd mi nedostaje, ja sam često tamo, volim da vidim, bukvalno se sve, stopirani smo. Tako da, ne znam. Tu bih ja spojio i putovanje i druženje, na primjer. Pa sve je to, sve je to. I vi ako se družite, vi sada trebate da se družite samo sa jednim prijateljem u kafiću na distanci od 2 metara, mislim što je. Ne, ja kad odem recimo za Beograd, ja volim da se vidim sa više mojih kolega, mi imamo naš krug, pa zakažemo sebi kafu i onda, mislim, se družimo grupno. Ovako, mislim, bukvalno se zakazuju ti termini sa jednim prijateljem, možete da se vidite. Koliko se ti pridržavaš ovih mera koje su na snazi i koje nikada nisu prestajale? Ja se pridržavam skroz. E sad, ne mogu da kažem, kad hodam ulicom, ja ne nosim masku. Mislim, ili je stavim ovo, ali čim uđem u zatvoreni prostor, ja li je nosim. Jednostavno, na ovoj temperaturi meni ona smeta. Isti smo, da. Da, meni ona smeta. Ovo, tako da, ali se stvarno pridržavam. A koliko primećuš da oko tebe, ok, isto radim i ja, ja pričamo javno, jel? Ali kad osetim da nema te distance na ulici, pošto neki ljudi nisu svesni situacije, ja onda povučem, što kažeš ti... Bukvalno povučem i udaljim se. Ili ako čekam red, pa sad vidim da se oni svi zgužvaju nešto, a ne znam zbog čega se zgužvaju, ako možemo da napravimo distancu, čeka se pa se čeka. I ja se jednostavno pomaknem, kažem, ja sam iza vas, pomerim se 4-5 metara. To mi interesuje koliko pametna si, žena, inteligentna, koliko to onda dopire do svest tih nekih ljudi? Pa mislim da ne dopire. Ja sam čak jednom pokušala da apelujem pa da kažem, mislim, ne morate to da radite, možete lepo da zna se ko je gde i ovo, ali mislim, nikome nije poslušao. I onda neko zna i da opsuje. Da, čak sam primetila ranije, u početku korone, sam se zadivila tom disciplinovanošću i ljudskim mirom, nekako su svi to podnosili mirno, bili staloženi, poštovali sve. Sad kod ljudi primećujem nervozu, čak i bes, revolt, što mi nije jasno. Mislim da bi sada svest trebala da bude pa tek na većem nivou.
Dobro, tu onda ulazimo u psihološki neki moment, što... Ali možda već dugo traje, da, pa ljudi počinju da pucaju, neki to ne mogu da podnesu, i mislim da zaista tu treba da se bave psiholozi ili neke TV emisije ili psihijatri, bar da ljudima pomognu kako da se rešavaju pritiska i da osveštavaju sebe. Mnogo je bitno ta osveštenost. Evo, ovo je tvoje oruđe za rad. Da. Meni će se fotografije i slike, bit će tu svega i svačega kasnije. Ah, eto, i to mi nedostaje. Taj prostor u radionici da možemo da se razmašamo. Hajmo da krenemo u tvoje vreme studiranja. Rekla si malo čas Beograd. Da. Pa i da se vratimo u ono vreme bivše, odnosno ex Jugoslavije. Otkud ti u ovoj priči? U kojoj? Misliš kako se postala slikar? Tako je. Pa ja sam rođena u porodici slikara. Moj otac je slikar. Za one koji ne znaju, on je bio čak i moj profesor likovne kulture. Mislim, da, predavao mi je likovnu, tamo sam morala ga zovem profesore. I vrlo strog profesor. Tako da se on često šalio da sam se ja, nisam sigrala zvečkom, nego sam sigrala četkicom, još kao beba. I odmah se to kod mene privećivalo. Ja sam sve što bi mi se dopalo želela da nacrtam. Ocu sam prvu sliku popravila sa 3-4 godine, mislim, on je naslikao sliku i bila je slika spremna da je da čoveku. I dok nije bio u ateljevu, ja sam rešila da je malo popravim. Na svoju ruku? Na svoju ruku, naravno. Dobro. I onda krenem ja da popravljam to, i sad da bi sakrila nekako, shvatim da trebam da operem četku. Ali ja nisam znala da se četka od uljane boje pere razređivač, nego krenem da je perem vodom i onda ona počne se stavljati one gromuljice. I ja se nađem u panici, šta ću. Međutim, kad je moj otac naišao, samo se ne smeo, lako je on to popravio, ali sam tadi dobila prvo platno. I onda je rekao, evo, znači ti si sad zaslužila... A to je tako u stvari krenulo, evo sad... Tako je krenulo, evo tvoje prvo plato. Nikada nismo razgovarali o tome, nisi mi rekla. Nisi, ali taj moj strah, ja nikad neću da zaboravim. Ja sam shvatila, sam napravila strašno nešto loše. Ali eto, ispalo je da je to loše bilo dobro. Ja imam da stanemo tu na taj prvi početak ili prvi korak. Šta ti misliš, da su to geni u pitanju? Ili to neka tvoja radoznalost ili neki stečeni faktor zbog oca koji je bio slikar već uveliko, a ti si bila mala i nisi si igrala, kao što se pratim, pažljivo, zvečkama ili već ne znam, igrala si se, ali ne toliko, nego si uzela četkicu. Pa verovatno sve to. Ja mislim da je sve imalo uticaja. Eto sad moja sestra recimo nije postala slikar, iako je i ona rođena u toj, ona učiteljica. Nije čak to ni zanimalo. Iako je dobro crtala, genetski faktor svakako postoji. Evo sad kad gledamo moje porodice, mi smo sad, ređaju se umetnici. Ali čak sam ja i posle sa ocem često imala rasprave oko toga kako ja treba, kojim putem treba da krenem. Čak terala kontru kako rade to obično mladi. Dobro. Da, ali on je tu dobro postupio, on mi je dao platno i to je verovatno bilo presudno. Da se ja odlučim da budem slikar. Sad u osnovnoj školi ja sam bila Vukovac. Meni je sve išlo dobro. Da, ti si rođena u Nišu. Da, u Nišu. E sad, ja sam od trećeg razreda počela da sviram gitaru, pa usnu harmoniku, imam apsolutni sluh. Čak sam razmišljala da li muzička akademija ili likovna akademija, to je malo poznato, ja i dan danas, mislim, sviram. Ali je likovna presudila, jer se nekako tu najkonfornije osjećam, dobijala sam najveći broj nagrada. Iako se moj otac bunio što krećem tim putem, smatralo je da je to neizvesno, da je teško za ženu, da li je finansijski isplatljivo, ja sam ipak izdržala i otišla, upisala srednju umetničku školu na svoju ruku, e kad sam primljena tu više nije bilo pomoći. Dobro, srednja škola gde?
U Nišu. Završila srednju muzičku školu, srednju umetničku školu u Nišu, a posle sam upisala fakultet primenjenih umetnosti u Beogradu. Dobro. Ej, to je. Ja sam u srednjoj umetničkoj u Nišu bila dizajner grafički. Dobro. A upisala sam posle slikarstvo. Slično je. U toku tog grafičkog dizajna sam shvatila da me slikarstvo više privlači. Mnogi mladi sada biraju grafički dizajn. Ko? Mladi ljudi. Da, mnogi sada biraju. Sada biraju. I on jeste sada popularan, ali nekako sam ja shvatila da mi slikarstvo daje veću širinu. Malo me ta grafika isputavala. Dobro, selimo se u Beograd. Kako ti izgleda čitava ta priča iz ovog ugla danasa? Pa ja sam u Beograd otišla prvo na pripreme, iako sam završila srednju umetničku školu i potičem iz slikarske porodice kod Sergeja Jovanovića, tada su se svi pripremali kod njega i Šumatovačka je bila. I tamo su bili mladi iz svih krajeva tadašnje Jugoslavije. Bilo je mnogo dece iz Splita. Beograd je bio centar sveta i onda. Da, iz Pule, iz Crne Gore, iz Cetinja, tada nije bilo toliko akademije. To sam te i pitao, eks Jugoslavije, pa hajde nastavi. Tako je, na tom prijemnom ispitu na fakultetu primenjenih umetnosti tada primalo se 8, na fakultetu likovnih 20, ali ja sam tvrdoglavo htjela fakultet primenjenih umetnosti zbog restauracije, da bi kasnije odlučila da neću restauraciju, nego ovo. I tad se moj otac bunio, zašto ne, likovno primaju 20, ovde 8, iz cele Jugoslavije dolaze. Ja sam tvrdoglavo to. Tu sam se spremala i bila je jaka konkurencija, tada je na prijemni izašlo skoro 100 kandidata, a primenilo su nas samo 8. I mislim, prošla sam ja kao druga. Kaži mi, jesi morala u to vreme da imaš ono kao radove? Ja sam zaboravio kako su. Mapu. Mapu. Tako je, teatr je. Jesi ti sećaš ovoga Nikola Kusovac beše? Da, kako ne. Kako se ne sećam, znam ga lično. Igrom slučaja, da, i ja isto. Iz tamo neke priče. I onda, naš predinac je, ali neću da kažem koji je, pokušavao je nekoliko puta da upiše likovnu akademiju, ali bez uspeha. I da, mapa, lepo se ima posjetio. Tako je. I nekako dođem ja do čoveka i mi se sretnemo i sve kaže, neko on meni donese da ja to vidim. Šta je, kako je. I onda je nekako upisao posjetio. Aha. I si morala onda da. Sad ja koji kolega, znam jedan kolega, iz jednog kolegu koji je grešio kad je spremao samu mapu. Mene je zamolio, ali igram u slučaju da smo imali zajedničke prijatelje sa Kusovcem. Zbog toga i padao, jer samo nije slušao pravila oko prijemnog ispita. Kad je ispoštovao pravila i otišao kod Sergeja, sledeće godine je prošao. Ovo, da, morala sam da imam mapu i dan danas na nekim fakultetima traže tu mapu. Ona je 100x70 i tu imate sad određen broj radova koje ste radili. Sad ja sam imala radova ne za jednu mapu, nego za 10 mapa. Jer sam radila toliko, a kod Sergeja pogotovo sam radila od 9 ujutru, tu ja i danas deci kažem, pa do 10 uveče, mislim ceo dan, tamo sam i ručak i doručak, sve mi je bilo kod Sergeja, tako da sam imala puno, a od toga smo napravili selekciju šta će biti za mapu. E sad, mapa nije presudna. Naravno. Presudno je ono što će uraditi neko na prijemnom ispitu, ali ja sam tako preko mape i saznala da sam primljena. Jer mene nije bila panika hvatala za vreme prijemnog, iako sam znala da polažu 100 ljudi, a primiće nas 8. Ali zadnjeg dana je razgovor s kandidatom i kad sam ja videla u holu toliko ljudi, 100 ljudi, i onda me tek uhvatila panika, a nas 8 ćemo, pa šta sam ja, jao, jadna. Mislim, i onda sam ušla u tu prostoriju gde oni razgovaraju sa svakim od nas. I tu je bilo petoro akademika, onako svi se češkaju, mradi se, ali na podu je bilo 8 mapa, 8 nas primaju. Među tih 8 mapa je bila i mapa gde je pisalo Vesna Marinković. Ja sam tad znala da sam prošla. I dalje ostajemo u priči eks Jugoslavije. Onda se stekla mnoge, mnoge prijatelje. Koje imam i danas. Da, to me interesuje. Koje imam i danas, da. Jer smo prošli svašta kao eks Jugoslavija, da samo znaš. Mislim na region, jel? Ali umetnost, da li je to muzika, slikarstvo, ne poznaje granice. Ne poznaje granice. I mi smo i dan danas prijatelji, ja sam ponosna na tu svoju generaciju.
Mi smo zaista ostali u kontaktu, jer stvarno smo mi biseri rasuti po celom svetu, mnogi moji prijatelji iz generacije su kako ko, neki su u Americi, neki su u Nemačkoj, neki su u Austriji, Danska, ima nas svuda. Što je dobro, Prag, sad kad gledam Češka, znači svuda smo se rasporedili, ali smo u svakodnevnom kontaktu. Sad postoji i društvene mreže i mi se lakše komuniciramo. Imamo jednu prijateljicu koja je bila najbolja prijateljica, ona živi u Buenos Airesu. Eto. Kostimograf je Evelyn Benđesko. Zbog njeg sam čak i pristala da otvorim Facebook da bi je pronašla. Tako da, svi su dobri umetnici ostali, posvećeni, ali u svakodnevnom kontaktu, bukvalno svakodnevno mi pratimo se. I znate da se pomožete, pretpostavljam, ne mora to da znači da je u materijalnom smislu, ali i savetima i razgovorom i nekim ustupcima vezano i za izložbe i za prodaju slika, sad sam ja svašta nešto rekao. Ali sve si pogodio. Bukvalno je tako, zaista je tako. Recimo, meni se dešava da mi traži sliku da kupi čovek iz Damana. Eto. Ili sa Floride žena. Ja sam za cenu pitala mog kolegu umetnika koji živi u Čikagu, Bobana. Bobane, takva i takva situacija. Ovo je slika slike. Cene slika u tom i tom. Mi zaista imamo komunikaciju između sebe. Kada radimo isto izložbe, pratimo jedne druge, dajemo savete, slike i fotografije naših radova delimo, komentarišemo to. Znamo tačno ko je na kom stepenu. Ali sam mnogo ponosna i tad sam videla da smo zaista jedinstveni i kad je jedna naša prijateljica dobila moždani udar. Ona je inače živela i radila u Češkoj, a radila je reviju u Beogradu i tada joj se to desilo. Ja sam za jedan dan smo mi uspeli svi da se okupimo, da pošaljamo sredstva za njeno lečenje, jer ona nije imala čak ni zdravstveni karton ovde. Da pratimo ceo tok, ona je sada dobro. Čak su posle naš poznati kostimograf, Boris Čakširan, Ljilja Petrović, su uspeli da se izbore da ona dobije i penziju od strane udruženja, tako da sam tu videla koliko smo jaki. Mi smo za 24 sata uspeli da stupimo u kontakt i sa njenom sestrom, da se otvori njen dinarski, njen devizni račun i tad smo pokazali zaista koliko smo jaki. Stara škola. Stara škola. Evo i meni suprug kad je umro. On je sa mnom studirao i ovo. Svi su zvali na telefon. Znači svi. Ja sam iz svih krajeva sveta. Svi, čak i neki moji kolege sa kojima se nikad nisam čula posle fakulteta, su me pozvali tog dana. Evo i sad se ježim kad to kažem, ali zaista jedna sjajna, posvećena generacija, sam mnogo ponosna na to. I nadam se da i danas se sklapaju takva prijateljstva i sve, nisam sigurna, ali jesmo. Ja mislim da da. Pa i ja mislim, jer na akademiji smo mi u klasi bili 8, a na svim odsecima, na fakultetu primenjenih umetnosti 50. Vi sa tim ljudima provedete ceo dan, vi znate kojim je i tata, i mama, i deda, i baba, kad im je slava, znate posle sve o njima, bukvalno to vam više nije kolega, mi smo rod, mi smo familija, mi smo porodice. Posle slikarstva, ok, u stvari koliko smerova postoji na akademiji, po tebi u to vreme, ovo te nikada nisam pitao, da li je vajarstvo najlakši smer? U nikako. Pritom, ne mislim da podcenjujem smer, nikako. Nikako. Neko vajarstvo čujem. Vajarstvo je... Ako ne, onda vajarstvo. Znate šta kažem, onda vajarstvo zato što se malo ljudi odluči da upiše vajarstvo. A inače, u moje vreme je na vajarstvu bio profesor Miodrag Živković. Ako se zna, on je radio i Kadinjaču, i Sutjesku, i spomenik u Kragujevcu. Jedan vrstan vajar, vajarčina. Tada iz njegove klase, u njegove klasi je Željka Momirov, pozdravljam ja ovim prilikom, ona i dan danas ostala fantastičan vajar, izlaže svuda u svetu i ovo. Tako da oni
odu na vajarstvo jer misle da će tako lakše da upišu. Svi idu na slikarstvo, grafika i sve, a vajarstvo ima mali broj kandidata. Pa zato kažu odi na vajarstvo. To je to. Ali se posle svi zaigraju tu i ostanu uglavnom to. Vajarstvo je moćan smer. I vajar jedan je i dobar slikar i može da se... Pa Olja Ivanjicki, mnogi ne znaju, je bila vajar, a posle se bavila slikarstvo. Ali evo, imam i jednu čudnu stvar. Prošle godine na Fakultetu umetnosti, recimo u Hrvatskoj, u Rijeci, Fakultetu primenjenih umetnosti, na vajarstvu bilo 12 žena. Sve više se i žene opredeljuju i mislim da će ta tendencija da raste. Rasti, da, i da shvate da na vajarstvu se mnogo toga može. Nije vajarstvo samo uzeti glinu i izvajati bistu. To je široko područje. Koliko poznaješ stvaralaštvo i dela Van Gogha? To te nikad nisam pitao. Pa dosta. Van Gogh je jedan od meni omiljenih slikara, mislim, tako da poznajem. I taj njegov put je bio mnogo zanimljiv, da on ostavi odelo bankara, napusti ženu i petoro dece i krene da slika kao vuk. Ali bukvalno kao vuk, jer on se nije dodvoravao publici. On je ostao svoj, ostao veran, onda to njegovo prijateljstvo sa Van Goghom je uvijek bilo zanimljivo i to kako su se oni družili u to vreme je, pa njegov odlazak na Tahiti, mislim, jedna fantastična ličnost, malo nezgodna narav, plahovita, ali to se i vidi na njegovim delima, to je jak kolorit, snažan. To sam teo ti pitam sada, evo, uzela si mi reč iz usta, što bi se reklo, kolorit ili boje. Tako. Šta je po tebi, ako mogu tako da kažem, fascinantno kada vidiš neki njegov rad? Pa, fascinantno mi je pre svega i ono što po meni čini dobrog slikara, što ja pričam svima. S tim se slažem i sa mojim kolegom Bobanom Ilićem. To je on meni rekao i kod mog ili kod inače kod slikarstva. Ako ja slikara ne prepoznam, a kad pogledam njegovu sliku za jednu sekundu, to nije dobar slikar, to je ovca u stadu. Vi kad vidite sliku Van Gogha, vi znate da je to Van Gogh. Misliš uopšte na kolorit i na stil? Na prepoznatljivost, slikarstvo, umetnost je put ka sebi. Mi moramo da budemo svoji i prepoznatljivi. Van Gogh, kako ne prepoznati Van Gogha? Chagalla, kako ne prepoznati Chagalla? Da sad ređem, Klimta, kako ne prepoznati Klimta? Leonarda, znači upravo to izdvoji umetnika u moru drugih. Prepoznatljivost. Znači, kad završimo akademiju i kad sve, mi onda trebamo da se krećemo ka sebi i da ispričamo tu neku našu priču. Da je obojimo našim bojama. To je dobro kod Gogena, to što svi znamo da je Gogen. Jesi imala uzore od studiranja, od detinjstva, kada govorimo o slikarima, i evo danas, u današnje vreme, govorim za svetske, i na lokalu ovde od tvojih kolega. Mislim, uzore, nekoga čiji rad poštuješ. Da, definisat ću to. Nisam imala uzore da ja sad gledam sad ovaj slika ovako, pa sad ću ja tako. Mnogima sam se divila i kao mlad umetnik, pa tek onda sam se divila, pa kako je ovo postigao, pa kad odem na izložbu, pa kakav je ovo efekat, pa mislim šta je to potrebno da bi bilo i šta bi bilo. I volim mnogo umetnika, mislim, stvarno bi trebala da ređem to. Ali kad bi izdvojila koga najviše poštujem, a opet da kažem da sam dosta i putovala i znam i mnogo i svetskih umetnika, i beogradskih, i niških, i iz zemalja u okruženju, i dan danas pratim sve, da kažem, žive umetnike, to su oni koji stalno stvaraju. Oni koji stvaraju, pa ih nema, ili su stvarali pre 20 godina, pa sad objavljuju to što su stvarali pre 20 godina, pa meni nisu živi i aktuelni. Ovo, najviše poštujem Zorana Petrušijevića. On je... Što? On je meni fascinantan. Ja kad sam došla u Vranje da živim, i kad sam videla prvu njegovu izložbu slika, kad bi ga videla na ulici, mene bolao stomak. To sam prvi put primetila, a prethodno sam u Beogradu upoznala isto mnogo velikih umetnika, pričala sa njima, bila, pokazivala poštovanje, strah, poštovanje, ali me nije bolao stomak. Ali Zopa kad bi videla,
Ja čak nisam smela da mu kažem ni dobar dan, jer sam se osjećala toliko malom u odnosu na njega, da ko sam ja da njemu kažem dobar dan. Zato što je on meni zaista najveći slikar trenutno koji hoda planetom Zemljom i mi Vranjanci trebamo da shvatimo to i da naučimo da poštujemo to. On ima tako veliki opus, on ima tako raskošan talenat, on je umetnik sa tolikim brojem slika, on i dan danas u svojim poznim godinama stvara stalno. On je Vranju posvetio bezbroj izložbi. Zoran Petrušijević je po meni genije. Zaista neko koga najviše poštujem. E sad, desilo se i to, ako imam vremena da ispričam, naravno, da je taj veliki zog prošle su godine jednom zakucao na vrata moje radionice, došao i rekao, Vesna, ja sam došao kod tebe, i ja sva onako, zob došao kod mene i sad šta, a on kaže, ja bi da ti meni otvoriš moju izložbu. Ja se tjela se srušim sa stolicom, ko ja da otvorim izložbu, kao da. I najteže mi je bilo da pišem za tu izložbu. Ja sam danima pisala tekst i onda sam, sećam se, bio je petak ujutru, ustala i napisala taj tekst, bio je stvarno savršen jer je valjda toliko dugo sazrevao u meni. Rekla sam tada i to da me je boleo stomak. I posle sam ja otvorila 5 Zoranovih izložbi. Upravo sam i završila monografiju, pišem o njemu. Ostalo je sada da se ovo sredi u Zemlji, korona i sve, pa da se odštampa ta monografija. I sad smo ja i Zob dobri prijatelji, odemo na kafu, pričamo, više nema tog bola u stomaku grča. I grča. Ali definitivno po meni mi Vranjanci trebamo da osvestimo to da imamo najvećeg među najvećima i da je tu među nama. Kaži mi, ili slikari idu u penziju? Ne. Ne, slikari slikaju dok mogu da hodaju, dok mogu da se kreću, dok mogu, dok vide. Pa i tad kad bi gubili vid, ja mislim, mnogi su čak i postali bolji umetnici i razvili širinu kad su počeli da gube vid. Kao recimo, pa čak i Michelangelo, njegove skulpture, kad je ostario i kad je počeo da gubi vid, su široke, ali snažne, jer on ipak ima osjećaj u rukama. Rembrandtove slike su šire. Ne postoji penzija za umetnike. To je naš način života. Kako si Rembrandta pomenula? Šta te tu ovaj... Gde? Rembrandta. Šta te tu ovaj... Šta ti se sviđa? Pa te njegove slike, pogotovo iz tog zadnjeg perioda, mi se više sviđaju od onih prvih, ali mislim, on je bio genijalan čovek. Mislim, sviđa mi se sve. Mislim, te njegove kompozicije, način na koji je gradio svetlo. Jesi imala prilike da posjetiš Louvre u Parizu? Jesam. I sedeo sam ja danima. Znaš da onu foru kao kad dođu naši ljudi, ali ne znaju dobro da li su umetnici ili ne, ali to hoće da vidi. I znaš da se prodaju ulaznice na dan, dva, pet dana. Tako je, da. Pet dana. Neko kaže mu, joj, daj ti kupi za dan. A koliko je zapravo potrebno? Danima sam išla. Ja sam išla 8 dana. Ovo, ne možete da obiđete sve i ne možete da vidite. Bolje da se kupi, evo, savjet. Daj savjet i uzavljeno. Odmah za više dana, a drugo, da nikako ne trčite da odmah vidite Monalizu. Biće razočarenje. Mislim, jer i ja sam trčala čak da vidim Monalizu, a onda kad sam videla Sprav meduza od Teodora Žerikoa sliku koja je 7 metara i sama u jednoj prostoriji, mislim, ja sam rekla, Bože, što sam trčala da vidim Leonarda, mada Monaliza jeste fascinantna, ali ona malih dimenzija, srpana u onaj stakleni sanduk, puno ljudi oko nje, morate da skakućete da biste je videli, nije me impresionirala kao Teodorov Sprav meduza, ili da ne pričam šta sve u Luvru ima. Ali mnogo znači kad dela vidite uživo. Onda steknete pravi utisak. Recimo u Picassovom muzeju u Parizu, postoji i Picassov muzej. Picassove slike su me začudile. One kao reprodukcije deluju da su boje čiste, jarke i sve. Vi kad uživo vidite te slike, imate osjećaj da čovjek nikad nije prao paletu. Boje su sive, nisu onakve kakve su bile i sve. A u Picassovom modelu imate i druge slike drugih Matisa, recimo. Picasso je kupovao Matisa
njegove slike deluju jednako kako izgledaju na reprodukcijama, imaju jednaku svežinu. Mnogi i ne znaju čak da je Picasso obožavao Modiglianija i Matisse i kupovao Matisseove slike. I kad bi neko ušao u njegov atelje, a on je primao goste od 9 ujutru do 1 popodne, mislim i sve, i došao kod njega da gleda Picassove slike, a obratio pažnju na Matisseovu sliku i rekao što imate dobrog Matissa, ovaj bi ga na glavački izbacio iz stana. Tako da je, mislim, to zanimljivo. Treba videti. Da. Znači, kupite ulaznice za više dana. Za više dana i mnogim... Jeftinije. Tako je, i ne čitamo razmere slika. Mm-hmm. One splav meduza, kad vi čitate, vi imate tu malu sliku. Kad vi vidite sliku koja je 7,5 metara, da se razumemo, to je veličina. Da se vratimo na tvoj kolorit i na magični svet. Otkad to traje? Pa traje dugo. Da, traje sad već stvarno dugo. Od 2002. godine. Sam ja krenula da radim to i onda su u početku te slike imale naziv, a onda sam ih sve zaokružila kao magični svet. Tako da je magični svet sad ne više ciklus, to je moj stil rada, to je ta moja prepoznatljivost, to je ono kako ja doživljavam svet. Ne nisi u moru, jel, ovoga i onoga. Pa, i da neko, to sam kad, ja. I neko kad vidi, kaže da to je Vesna. Pa jeste, to može. A po onoga što se rekla na početku. Pa jeste, ali kad meni isto jedna galeristkinja iz New Yorka, Sara, kaže, Vesna, ja kad vidim Merdevine, ja se setim tebe. Ja kažem, onda sam ja super. Eto. Jer sam čak uzela pravo na Merdevine. Jer ja imam Merdevine, imam ono sunce, imam neke simbole koje ja stalno stavljam. I to jesu neka vrsta mog potpisa. Znači da je to dobro, ja Saru nikad nisam upoznala sem na mrežama, ali Sara zna moje slikarstvo. Tako da je to nastalo tada, ja sam pre 2 godine i napravila jednu veliku izložbu paralelnu u obe galerije, u jednoj sam napravila retrospektivu magičnog sveta, a u galeriji Narodnog muzeja, u galeriji Narodnog univerziteta, magični svet na temu ljubav, i tu mi je bilo potrebno da sagledam pre svega ja sve što sam uradila, da bi krenula dalje, jer sam nekako imala potrebu da zaokružim, a naravno i da našim sugrađanima pružim da vide šta je to. I sad se stvara taj neki magični svet 3, ali to ćete videti tek šta će biti. On poprima malo drugačiju formu, naravno zadržava tu svoju posebnost i to što jesam ja, ali će poprimiti i neke druge. Ovo. Neću te dalje pitati onda, dovoljno si rekla i za godinu. Pa bit će za godinu dve ta izložba, pa ćete videti. O tom potom, znači neću da te pitam. Jeste, sad je to malo drugačije. Da li uopšte umetnicima slikarstvo, da li su to muzičari u pitanju, predstavlja, pa sad pitam tebe, ponekada beg od stvarnosti? Pa to je neki naš kanal, to je način da shvatimo ovaj svet, to je način da živimo i da preživimo. Svako od nas bi bio to što jeste i da može da prodaje i da ne može da prodaje, mislim, i da prosi za hleb, on bi opet slikao. Jeste neki način bekstva i nešto se čudno tu desi, bar ja ne znam kod mene, ja kad krenem da slikam, sad znam, ajde sad ću slikati sat vremena ili sat i po. I onda krenem, radim na slici i brišem ruke, brišem četku i pogledam, pala je noć. Ja sam se izgubila negde u vremenu i prostoru, prošlo je 7 sati. Kako nisam jela, kako nisam bila svesna da je prošlo 7 sati. Ja sam zaronila u neku dimenziju što jeste i to mi se jedino dešava kad slikam. Tako da pretpostavljam da je to i sa muzikom i sa nekim stvaralaštvom, kada pesnik ili književnik piše svoje delo, da on to piše u dahu, da su to neki trenuci. I to nama jeste jedan dobar ventil, da sve ono što smo akumulirali nekako iščistimo ili nekako damo, i svako na svoj način. Dugo si u Narodnom univerzitetu i dosta si iznedrila potencijalnih mladih da. Umetnika,
227, sad će biti više. Slikara, štobajara, grafičkih dizajnera. Jeste. Jesi ponosna na sebe? Pa jes, jesam, mislim, kad možda gledamo... Možda bez veze što te to pitam, ali prosto znam, dugo se družimo televizijski, znamo se privatno, da čini mi se, da tebe nije bilo, ne bi mnogi uspeli da nađu svoj put i pravac želeći da se bave, na primjer, slikarstvom. Pa ja sam skromna osoba, pa mislim, kažem da sam zadovoljna s onim što sam ostvarila. I što se umetnosti tiče, kad sam bila mala, ja sam želela, videla jednu ikonu na zidu u nekoj crkvi, zapravo u Pirotu je bilo to, Nana me čuvala i ja sam sebi rekla, ne znam koliko sam mala sam bila, ako za života uspem da uradim jednu ovakvu ikonu, ja ću da ostvarim svoj život. I svoj životni san. Ja sam uradila mnogo ikona, prema tome moj životni san je odavno ostvaren. Što se tiče ovoga, to je nekako bilo logično. Ja sam bila kod Sergeja, tamo sam se spremala za prijemni ispit i sve, i ja i Goran smo se tamo i upoznali zajedno. I mi smo ovde stvorili tu likovnu radionicu, prepoznavši da u Vranju ne postoji ni jedna srednja umetnička škola, ni fakultet umetnosti, i da je mladim ljudima jako potrebno da imaju gde da se pripremaju. To je, naravno, grad je imao sluha, ja to stvarno, tada je Miroljub Stojičić izuzetno to podržao i oni su vezali nas, mi smo prvo privatno krenuli da radimo, pa su nas vezali za Narodni univerzitet. Kroz likovnu radionicu je prošlo, ja ne znam, preko 2-3 hiljade dece, 227 uspelo da upiše, ali to je sve jedan divan spoj. Tu zaista dolaze jedna divna, posebna deca, posebne duše, mnogi odrastaju u radionici, to opet jeste porodica, isto ono što kažem. I dan danas, ono što smo pričali. I dan danas, znači od prvog razreda osnovne škole do četvrtog razreda osnovne škole, svi oni ostaju povezani i dan danas i druže se, jedni utiru prut drugima, tako da ne mogu tu samo zaslugu da pripišem meni, nego i Goranu i svima njima. Sad je likovna radionica jedna ogromna armija. To jeste bila naša inicijativa. Naravno, ja znam šta radim, vrlo dobro znam da ih usmerim u pravom pravcu, tu je mnogo iskustva i sve, i svakako je jedan deo zasluge meni. Ali ništa nije slučajno. Mislim da univerzum nekako sve poveže i stavi vas na pravo mesto gde vi možete da date najbolje ili najviše. Ono gde se ja trudim, to je da budem najbolja verzija sebe i da stalno dajem to nešto najbolje koliko mogu, koliko znam i koliko umem. Sad već imam i godine iskustva, godine rada i sve. I mogu da kažem da su generacije zaista fantastične, sve bolje i bolje, sve suptilnije, da su deca divne i ova deca koja su ove godine polagala, da su... da je taj naš spoj zaista, zaista, zaista divan i da je Vranje kao grad jedna jako bogata sredina. To će kad tad se videti. Jedna sredina sa vrlo ogromnim brojem umetnika, nadarenih ljudi, nadarene dece. Čak imam i u ovim mlađim uzrastima nekoliko talenata koji imaju 7-8 godina, koji ne da prevazilaze svoje uslove, nego u Americi bi ih proglasili odmah genijem. I ja sam ponosna na ono što radim, ali kad kažem ponosna, ne samo na sebe, ponosna sam na sve to. Dobro, ali ipak se ti i Goran, tvoj suprug, bili nukleus. Ja ništa bez Gorana, da se razumemo, ne bi uspeli. Nukleus čitave ove priče ili sage, ako tako mogu da kažem. I to jeste tako. Jeste, ja bez Gorana ništa, ne mislim sve to zajedno. Sad ja ovo ne kažem, nego prosto to je istina. To jeste, a ništa bez Gorana ne bih mogla. I znaš šta još? Jedva čekam da vidim ovaj magični svet, ovaj treći, ili tako? E, pa ja sam to dobro zagolicala. Da, taj magični svet tri. Tri. Da. I da se vidimo u što boljim uslovima i da to slikamo, naravno, i da čitav sve sazna. Inače, pozdravila si jednu prijateljicu, bit će emisija na YouTube-u, tako da... A inače, se vidimo u čitavoj Srbiji, putem MTS-a. Da, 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 da. Posu i repriza. Da, da, sad se sećam kad smo pričali o vajarstvu. Pa jeste, da. Tako da, gledat ćete,
mnogi tvoji prijatelji. Hvala ti puno na gostovanju. Hvala i vama što ste me pozvali i hvala što ste otvorili ovu temu. Treba pričati o ovakvim stvarima i hvala vam što pratite kulturu i podržavate. I ovaj razgovor mi je uvek me prija, ali znaš me posebno. Znaš da. Me, okej. Okay. Hvala ti.